Плюешь боксера. Плюешь. Ели ты? Да ебите все, оба двойца. Ты да се ебеш? Ма ко вас ебе? Зашто плюеш? Ти зашто плюеш? Ајде. Реко си, синоч. Упали боре, нана. Da tebe nikad nisam... Upali bore! I sam sinoć i bio ovde, jebem te usta. Kako, dakle, pričko me... Preključe bi, preključe. Govno, e, pa preključe, preključe. Bio si pijan bez, a? Pa ne znam. A što ga piješ, u telefonu onako? Da ti ga sjebao? Pa ko te jebe i tebe? Čuviš ti bre, drukaro. I mene rekao zbog telefona što mu oporio telefon.